Predsednik Skupštine grada Niša i član predsedništva Socijalističke partije Srbije Mile Ilić izjavio je da nema ustavnih razloga za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora, ali ako ih bude da je SPS spreman i da će na izbore izaći sa svojim programom, kadrovima i rezultatima. U političkom životu Srbije je uvek sve moguće i nezahvalno je prognozirati bilo šta, pogotovo u turbulentnim političkim vremenima. Lično mislim da ne postoji nikakvi razlozi za održavanje vanrednih parlamentarnih izbora, jer da bi se održali vanredni parlamentarni izbori, mora da budu ispunjeni ustavom predviđeni uslovi. Koliko se ja razumem u primenu ustava, ne postoji ni jedan ustavni osnov za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Verovatno postoje politički razlozi, ali to je nešto drugo. Na pitanje da li je moguće parlamentarnim priključiti i lokalne izbore, jer se povećava broj lokalnih samouprava gde koalicije ne funkcionišu, Ilić je rekao da tek za raspisivanje lokalnih vanrednih izbora nema razloga. Što se tiče vanrednih lokalnih izbora, tu tek apsolutno nema nikakvih razloga za održavanje vanrednih lokalnih izbora. No, naravno, i to je moguće. Što se tiče mene i nas iz Socijalističke partije, mi smatramo da nema potrebe za izborima ni jednim ni drugim, a naravno ako ih bude, mi smo spremni u svakom trenutku, kao i svi drugi, da učestvujemo u kampanji. Ako u Srbiji imamo 175 gradova i opština, a u desetak postoje nesporazumi i nesuglasice koje se mogu rešavati u skladu sa zakonom, onda ja ne vidim da to može biti tema za vanredne izbore, kazao je Ilić.